Ajde, daj mi iz ruke da jedu. Neće, znaš kako si ih malo prehranio. Još da ideš? Još da im daš? A co? Koje su to životi? Ne znam. Lame. Evo je lama. I da pao na nogre. Povuci ga za pero. Šta je ovo? E, neki kozorog. Kako se zove? Ne znam. Ču vam daš još malo vede.